Dobar dan, narode. Evo novi dan, ova epizoda. Danas jedan te isti posao radimo. Danas prodajemo bale. Da ovo bale silaže što smo radili. A premo pare, treba nam pare. Da. E, shodno tome, ajmo sad mi polako da... Moramo kupiti prikolicu za kamion. Dok je Snegić da rasprodamo to što ima. A ja što? Da uzmemo neku kešovinu. Pa, ne neku, ozbiljnu kešovinu. Uf, se ću udari. Ej, kako voziš to bre? Fenđe, druže. Ti zabrani da uđeš u traktor, šta je s tobom? Kolicima da voziš balu po balu. Za tebe je noć, mrkla noć. Si čuo malo pre? Čuo se. Kaži ti, ustani. Reci ocu i majici laku noć. Ali dani, za tebe je noć. Hoćeš da te čekam kod kapije? Šta da me čekaš kod kapi? Idemo onda. Dobro, požuri Dragane, Dragane. Čeraj to, nema šta da se čeka tu. Gdje je Dragan? Gandra. Draga, Dragan, ne znam gdje je Dragan. Hladimo se večera. Kad igramo prvi put da koristim sad drugi traktor, da nije moj. Lud čovjek. Ja obično sve radim s mojim. Nema olice, pa je ovaj fend slobodno. Olice. Da, on čim dođe uđe ovaj fend veliki, najveći, odmah to uzima. Sutra ćemo da ga zovemo ujutru. Pijemo kafu i zovemo ga, može? Može. To. Ti radiš sutra prvo? Ne radim, brate, ja tek uveče radim sutra. Ne. Pa taman ujutru, onda pijemo kafu i zovemo ga. Da mu kažemo da požuri. Čekaj ti s kojom pijem, jebem i ti familiju. Ne veseliš? Pa ja ne znam gdje, opet će da dođe kao juče u 9:30. Vjerovatno 10, ko zna.
Bože sačuvaj. Prolo potjena. Da, sulja. Matura po šandrcu. Baš sam majicu moram da poručim. Majicu? Ha? Onu, nosi ladrina. Znaš ono, cigare što se ne naš. Baš sam, naš sam, moram da je poručim. Je 200 dinara. I tebi će tu za jednu. Da nosimo zajedno, ajde. Da budemo moderni. Trač. Posamo u Ristin potok. Isti si Koliver, brate. Tako imam već op, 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 op. Op, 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 op. Da. Polić, polić. Ulica, polić. Ali isto mjesto se prodaje tamo? Da, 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 da. To mi reci. A nije valjda si otišao negdje drugde? Ne, ne, nisam, nisam. Moram se prekonfiru gurišu, poslao bi shadovi za... Sugar bit. Ta nam teško, brate. I šta samo da znaš? Šta te čeka? Opa! Tu si, evo je ispod stolice. Ko? Mašna. Ozbiljno? Opa, vide para što leže. A što će? Opa, vide, vide. 35, 36, 30, ujeva. A što će? Pa tu je leškar, ide šunja se. Ozbiljno? Da, da. Zajebava je, počne da laješ na nju. A neću neka. Ne zna ona šta je to. Evo je, brate. Ču se upoznamo sa Senom? Ne treba. Što? Neće, neće ovo. Neće ako ja budem držao mačku. Samo da je uzem da je pomazim i neće nikad pipnuti. Samo dođem kod tebe, uzem mačku, pomazim je, bilo koju, neće pipnuti, nema Boga. Tu, ali zato sve druge hoće. Ne znam zašto, ali tako je. E ne znam kako upamti koju treba, koju ne treba da dira, to mi nije jasno, hajde. Aha. Valjda po mirisu. Ima i toga, pametni su bre oni. Kaže, kjer vidi crno-belo, pa ako vidi crno-belo onda su mu sve mačke iste, jebe mu mamu. Onda su mu sve identične.
Ovo slika je 20 mački, provuci ih u Photoshop, sve crno-belo, sve su iste. Nema razlike. Valjda po mirisu. Naći ću je... Poznaću je po mirisu kose. Naći je po mirisu kose. To ti kažu. Tu je ona među vama, kaže. I... Ala bi se šikicala, ali bi ne dana. Nema mi olica da mu daram tercu da pjeva. Ko zna gdje je on sad? Na autobanu negdje u Korsi. Trk će u koloni. Eto ga zvoni. Što vozimo Fendžu obojice, vide? Fendžica? Da, ja isto. Ja uz ovaj najveći, brate, gle. 933. On će motor da sredimo, znaš? Što? To stavimo najjači motor. Pa šta će ti? Pa da imamo najjači motor, koga jebe. Kad se kurčemo, kurčemo se do kraja. A kad uđemo pare? To je zvoni. On je tu psunka. Šta radi, nosi svoju lopticu sa sobom, a? Pa drnda, da. Drnda, vidi. Eču, to se igra. Mašna. Neka, to je posao. Da se igra i tebe da budi. Nije me budu noć, dobro je. Nije! Spavala, a? Nije, nije, dobro je. Dobro, dobro. Večeras će. A, neće, ne, boga mi neće. Veruj mi da neće, druži. Večeras će. Znam ja nju. Petak i subotom ne radi, tamo će večeras da se maltretira. Da. Znači te kad sam ja prijavio senu za radnog psa. Joj, koja je to sprdnja bila, druže. Kako radnog psa? Pa lepo, ja imam kod Keve u kući, slikat ću ti papir da je sena radan pas. I njeno radno vreme uveče od 10, ujutru do 6. I u tom vremenu ako neko uđe u dvorište i ona ga izuje da ja ne odgovaram nikako, ni krivično, ni materijalno. Ali samo u dvorište, znači ne ako ga izuje da na ulici, najebo sam. Ali ne znam da li bi, ne znam da li bi ukala. Ali bi orla ukala kad bi ušao u dvorište. Obaveštenje je ključno, znaš. Da, ali moraš da imaš i tablu i propisanu ogradu i sve da bude ograđeno. Sve ono što oni traži, imaš ti tamo brdo stavi uvenek i da ispuniš. Moraš da imaš box da je zatvoriš van radnog vremena. Svašta nešto, moraš da imaš na kapi obaveštenje o psu da je unutra, sve. Sve sam ja to završio i oni došli, proverili, slikali, izmerili i to je to. Dobio rešenje. Od opštine da je radan pas. Tako da ako nekog čapi uveče, oko jedan ja ne odgovaram ni krivično ni materijalno. Pa, juri se papire kad niko nije, brate, šta ćeš? Pa da. A da. Ozbiljno.
Idemo, narode, druga turica. Pičimo polako. Druga tura, druga avantura. Da. Druga turica, uzem opet 35-40 hiljada, malo li je na ovo skupoću? Mađe, malo jesi ti lud? A što kočiš? A što? Jebem li ti semenku? 10 puta da skrene. Kako je lepo, sve se vidi, vidi. To je prava priča. I kad sam ti ja pričao, zato je VM ti držao. Viš kako se vidi cela mapa, gledaj. I vidi mi tebe, viš tamo da ideš. Naravno, na ultra igra, druži. Da će ti izlazi novi farming, a? Pa trebalo bi, znaš, trebalo bi. Nema DLC-a, nema season pasa, nema ništa, čeka se Farmcom. Izgleda će na Farmcomu da najave novi. Sad će u naletu, junu kad, julu kad. Trebalo bi ranije toga, to da najave, brate. Ovo je danas držao sastanak, majmun. Ne možeš da ideš na odmor kad hoćeš. Zamisli. Kako ne možeš kad hoćeš? Ne možeš oštampo, brate, papire, termine kad možeš da ideš na odmor. Nema, ne sme da bude preklapanja. Znaš koja glupost, brate. U, čekaj, imam tamo. Koji su termini? Evo, čekaj, sad ću ti kažem. Ima, brate, 13. maj, 27. maj, 10. jun, 24. jun, 8. jul, 22. jul, 5. avgust, 19. avgust, 2. septembar, 16. septembar, 30. septembar, 14. oktobar, 28. oktobar, 11. novembar, 25. novembar. Eto. Decembar nema ništa. Ne, decembru ne daju, decembar, januar nema odmor. Tad ne možeš ići na odmor. To piše i ugovor da ne može kao da se koristi zbog povećanog obima posla, kurac, pa naš pičku. Ja sam rekao ovom kolegi da vidi, on kaže ono će od 22. jula do 4. augusta, on ima ženu, ima dvoje dece, dve čerke ima. A rekao ti, vrate, vidi ono kad tebi odgovara, pa ću ja lako s tobom da se dogovorim, znaš. Pa ću da vidim se. Avgust. Avgust, avgust, ja imam još stari odmah, vrate. I ja imam stari. A ovo mi je za novi. Od ove godine, 23 dana od ove imam. Ali to mora da se iskoristi do juna, brate. Meni je to iskorišćeno. U aplikaciji u Fledžu, ali nije iskorišćeno zvanično. Kako to? A lepo, brate, zašto mi nije dao da koristim i eto. Ali dobro, na vezi, iskoristit ću. Čuvam te dane za tako to, kad mi dune. 13 dana. Od toga mi je 5 uzeo i imam 3 ovako još koje neće mi plate, 3 dana zarađena. Znači 11-ica, a? Da, od prošle godine mi je ostalo. Kaže, subota kao da se sljedeća radi, kao da sređuje magazin. Ja rekao, dobro i... Kaže, šta kolega i... Pa ništa, koliko para dajete, rekao, za tu subotu. Pa mi smo išli na to da vam damo slobodan dan. Rako, ja tu subotu ne mogu da radim onda. Doviđenja. Aj bre, dođem ti radim da mi ti dao slobodan dan posle u sredu. Ma važi, može bre. Neću. Nisam došao da radim za slobodan dan, daj pare. Neću daš pare, neću ti da radim.
Je to sve fermentovalo tu? Koje? Dobre. To si ti mislio? Ne znam da se Markoviću mnogo bate. Opa. Kad budu platili, ću da radim. A i to je pošteno, brate. Kakav dan slobodan, ti da mi daš utorak slobodan ili sredu? Neću. Šta da radim ja u srednju nedelju slobodnim danom, koji će mi kurac? Ni tamo ni vamo. Neću. I drugo, ja se prijem da radim subotu, dobijem slobodan dan ovom kolegi uvalim kosku, on u drugoj sam, brat ima da rikne. Ili dobijem on slobodan dan pa uvali meni kosku. Ma neću, bre. Plati, druže, ti lepo. Pošteno i čao. Neće oni da plate, brate. Ma bre, aj. Šta si ti mislio, brate? A nisam ni mislio. Ja da sam mislio, bi bio advokat. Pošao se u branje i viko 100 evra, dobar dan. Ma mršu pičku materinu, lepo. Šta je? Koga psuješ ti, more, ej? Jebem ti mater. E tako. Nemoj psovati, druže. Tako, pa mora se utovariti, druže. Pa nemoj, pa znam, evo te, kakav... Pa čemu, čemu psovanje? Ajde, kaži ti sad meni lepo. Čemu ta nervoza? Ajde bre, strašno. Sad njega se kirila mačka, nije spavao i sad nervozan tu, svađa se sa balom. E, spavao sam. Ti ne radiš sutra i prekstra? Ja ne. Otično. Mi sledeći subotu ne radim, neću da platim. Neću ni da radim, boli me kurde. Baš. To je dobro. Pa jeste. Ako reši da platim, ću da radim, nije problem. Ko? Što se griziš? Jeli? Što se griziš? Begaj! Grize te! Što ti grize? Potpuno je poludala, brate, ja ne znam šta. Ne da je frkrem napolje. Šta kažem, potpuno je poludala? Kese, druži. A neć, ne frkneš napolje, važi. Ne bi je ti izbacio napolje, nema para. Ma, znam, ne bi, ali druže. Ja mogu da živim normalno, shvataš. Razumeš? Pa to jeste. Nemoš, druže, sve je to lepo, ali vidit ću. Pričat ću sa Majom, pa ćemo nešto da vidimo. Ne, reći ili da je napolje navikavan s ovim mačkama drugim, ili vidit ću. Moraš biti tu, ali ozbiljno zajebam se da ne napadnu te mačke, znaš? A ne, ove moje neće, ove moje niće. Druže, hrana je u pitanju, bate. Kako zajebavati? Hrana ima hrane za sve, bre, nije. Ma, ima li to mačka, ne zna, bate. Nemoj zajebavati. Biću ja tu. A moraš, da, malo privikavanje, ovo ono da ih malo sve maziš, da im daš do znanja, su sve jednake, znaš? Životinje je to, brate, razumeš? Ti si joj izvor hrane. Ako dođe druga bata, ona zna da je to alarmantno. Ti džavo bre, zjebaš. Imaš dvije opcije, ili da navikavaš napolje, ili ako hoćeš da dođem ja kod tebe da povedem senu. Sala u Turskoj. Ko zna šta li radi tamo? Ti si mi slao nešto sa Instagrama, ali ja to ne mogu da vidim. Ja ne pratim njih. Robijaš, običan bi. A ne pratim, ja ne vidim to. Ne pratim ja Draganu na Instagramu. Robijaš. Čista robija je. Eto ti. 34, uve...
Dobri smo, šta hoćeš? Odlično, vidi koliko smo nagruvali. 200.000, vrati. A imamo još po jednu turu. 179.000 smo uzeli u decembru od prodaje bala. U novembru 180, u avgustu 114, u septembru 169, vešti. Uzimali smo non-stop pare. Pa naravno, dobro, i radili smo nešto. Smo radili za džel, brate. No ne, te bale su nam ozbiljni i ovaj izvor para. Pa i repa sečena će biti ozbiljan izvor para sad. Ne nešto ko bale, ali bit će. Prođi, ajde. Nemo ti familiju. To još. Ja mi zime još po jedna otprilike. Još po jedna pa idemo. Da, da. Fenđo si. Ovaj kad ti blicam, ko da ti gle blicu? Pa da. I ovaj ima dobra svetla, nije. Ista svetla ko taj tvoj ima. Onako muški. Pa da. Pa custom light njihov. Još da ima senku i pravi senke i sve kad ideš i žbunjeve i drva i sve. Sio? Jednom se istaš u F. A to ovaj in-game ne pravi tako senki to. Zato kad imaš slabiju grafiku i stisneš jednom F, čekaš 10 minuta da učita žbun. Uvijek kad mi dođe olica, joj šta ću tamo radim. Olica? I ovaj kad se bude vratio, kad ga budem nagazio. Kud si išao u goste u Srbiju, kad sve što smo znali, na kanteru sad si zaboravio. Kad mu to budem rekao? Umreći. E kad je odmoran i naspavan, dobar je, stvarno je dobar, brate. Kad igra farming pa ode na kanter, nema dušno, može sastavi, majke mi. Što je katastrofa, kao da igram sa ludakom, pa te majke mi. A za tastaturu što neće da kupi, e za to ću da ga jebem kao konja. Živiš u Nemačkoj, brate, ne možda, nebitno gdje živiš, druže, možda kupiš tastaturu, jebo ga lep. Som. A ne košta tastatura 100 evra, jebem u sunce. Koji sale? Još gore. Još gore. Ne možda kupi miša što ima one komande sa strane, znaš? Nego je na desni klik stavio da priča. Bože, sačuj. Soća, on je soća. Pa daj, brate, pa miš. Miš da sija, da pršti. Red Dragon. 3000 dinara. Ja ga imaju koristio ga godinu dana i ništa mi nije falilo, brate. Skroz dobar miš za te pare, majke mi, brate. Imam ga i dan danas, brate. Mislim, ne koristim ga, uštekan mi, ali dobar miš, brate. Ne vredi sale, brate, to. Ne znam šta je s tim ljudima, majke mi, brate. Mene na ovo zeleno što si mi ti dao malo scroll nekad jebava. Ma dobro, to je miš od 20-30 evra. Nije to, to je okej. Pa da, ali džabe i garanciju ako imamo ne možemo, kako? Pa može tamo, što? Pa jedan danas... Nemam ja to, ko zna živjeti. Pa jebe ga, ja imam kutiju od njega, tu je. Znam gdje. Tamo u sobi gdje su i ostale kutije. Pa...
Joj, kako li će Sale za autić? Propustit će model. Autić. Sad je 123 izašla, Mercedes. Možda će idemo. Ja sam uzeo njega. Ne znam da li Sale uzeo. Možda će da mu tatko kupi, ko zna. Kada će da ostane? Je. Pa možda. Nema nam si ništa, vidiš? Cigara. Gdje si? Ajde da me ugrisiš. Gdje si, gdje si? Ajde. Maziš se da ću pre, a? Kad ti ugrize lupi odmah. Jedem. Svaki put. Svaki put kad te ugrize lupije. Da nauči da ne sme da grize. Koga da grize jebem ti lebac. Nemoj kume. Ne možda ona probije u kožu. A ne ona ga druže. Ti samo izgrebe možda. Ali ti udri, čim te zagrize udri. Raz pa uče pa da još zvaći sljedeći put. Da pisko Oliver što je viko. Joj, kad je počeo viče. Pis jebe ti mačku, kaže. Vac, vac, vac. Ja kad nisam, druže, pao sa stolice. Ja ga izbacim, kaže. Eto, izbacim, kaže. Puče mi igrice. Ti mi ćeš, gdje si, mać? Pis tamo, kaže. Znači. Ali kad je krenuo, vajc, vajc, vajc. Odmah banančina je pala. Ali znači kad si ga reportu, brate. Da, report za cheating. Bože, sad čovjek. No čovjek duđe na server više, ako jebote si lud. Pa šta ćeš, druži, šta ćeš? Lud čovjek. Moram ga prijaviti. Zami stvarno da više nije mogo da uđe na server. Pa da, to mu da kada sam ga banovao, ne bi mogo da uđe više, dok mu ne skinem ban. Pa zašto onda taj report imaš, ta koga da prijaviš ti? Pa dobro, ako neko sranje ispadne na nekim drugim serverima, velikim, razumeš? Oni prijavljaju padmen i to gledaju drugačije, znaš. I koliko od nas, sa našom, ovaj... Zajednicom. Pa da, drugačije. Ovaj, narode, ova tura još i završili smo, uzeli smo preko 200.000, što je vrh. Boga mi. Mi u decembru još. 214.943 smo uzeli na bale. Malo li je, druže, puna kapa, puna kapa. Pa uvek smo mi tu na kraju sezona na oko milionče, znaš? Dobro, tad si i prodaje, naša sezona prodaje je... A da. I sve je okej. Normalno je to. Dobri smo, dobri smo. E, moj kume. Opa. Ivko.
Dobro će biti oni klasovi, znaš? Gledao sam ih ja. Si gledao kod ovoga Zvonka? Ne, neki drugi je, brate, na Twitchu streamovao. Isto neki od njih. Nego što tamo ne možeš da gledaš posle snimak, brate, nego dok je sad i to je to. Da, to je streaming platforma, druže. Pa bez veze, brate. Ja ko aj vratit ću, znaš, ma kurac, nema ništa prazno. Kad uđeš na kanal, kao prazno, nema. A jebi ga, to ti je streaming platforma, to streaming. Ali je mnogo lepša slika kad tamo streamuje nego na YouTube-u, znaš? Pa naravno. Znaš kako je čisto, znaš kako je lepo, brate. Streaming platforma, ja ti kažem, YouTube nije streaming platforma. A je li ti na Twitchu kad streamuješ, smeš li da pustaš muziku, brate? Pa, valjda smeš. Valjda smeš, nije copyrightovano, ne, bar ne da ja znam. Jeo, pa ide namestimo da streamujem ja. E, vre, ti da streamuješ. Da, vre, da pušta muziku, volim, tajde. Misli, radit će Oliver, druže. Nije veze, upali stream, ja i pustim muziku, brate. Mene će gledati samo određeni broj naroda, nećemo gledati svako, ako bude došao i čuo muziku, ubit će se. Pa neću, to će se ubiti. Kad budem pustio, ide Veljko i njegovi momci, ima da bude haos. A do duše, meni nema niko da lupi copyright, kad to sve tvoja muzika. To ti kažem. To ti kažem. Narode, proda smo i ovo, ostale su još ove dve bale. To je to za ovu epizodu, pičimo dalje, vidjet ćemo što imamo dalje, a mi se vidimo sutra u 12 po dogovoru, kao što smo vam i običali, i pičimo u naredne epizode do update-a novog. Kad dođe novi update, ide nova sezona, ide sve novo. Ja sledemo dalje. Vidimo se sutra u 12. Pozdrav!